Istraživanja pokazuju da tokom praznika pojedemo previše jake hrane, a inače smo sve gojazniji i neaktivniji. Pa tako, samo za jedan dan praznika unesemo oko 3000 kalorija, što je za 1000 kalorija više nego što je potrebno prosečnom muškarcu i 1200 više nego što bi trebalo da unesu žene. Zato bi važno bilo da jedna od prvih odluka u ovoj godini bude i da loše životne navike zamenimo dobrim. Savjet je da se posle praznika umereno hranimo, ako je postio da postepeno prelazi na mrsnu hranu. Čari naše tradicionalne ishrane naročito su izražene za vreme praznika. Za vreme tih dana mi zaboravljamo na pravilnu kombinaciju namirnica i količinu unete hrane i pića. Preobilna ishrana, obedovanje u neodgovarajuće vreme, loša kombinacija namirnica otežavaju metabolizam i varenje hrane, ističe nutricionista Sanja Ćirić. Sarma, praseće pečenje i parče torte daju kalorijsku vrednost koja zahteva dvočasovnu aktivnost, poput brzo hoda, da bismo to poništili. Ako dodamo i ostale obroke, bit će nam potrebno nedelju dana svakodnevnog vežbanja kako bismo umanjili štetu nanetu našem organizmu tokom praznika, kaže profesor fizičkog vaspitanja i sporta Nemanja Armuš. Savetujemo umerenost u jelu i piću, manje i češće obroke, voće i dezerte ne konzumirati neposredno posle obroka, već 2 sata nakon jela. Konzumacija slatkih, gaziranih i alkoholnih pića u umerenim količinama, dodaje nutricionista. A da bismo bili zdraviji i fizički aktivniji, nije neophodno da odlazimo u skupe teretane i imamo određene specijalne uslove. Dovoljno je samo da nemamo izgovor, a da imamo volju. Redovna fizička aktivnost i vežbanje su standard u prevenciji kardiovaskularnih bolesti i svakako je veliki problem, što je naša zemlja u vrhu učestalosti kardiovaskularnih bolesti. Sve su mlađi bolesnici, gojazni sa visokim faktorima rizika, što genetskim opterećenjem, što učestalošću pušenja, preteranom upotrebom alkohola, fizičkom neaktivnošću. Savetuje se da vežbanje ne bude naglo i da ne bude bez konsultacije sa lekarima, objašnjava kardiohirurg Miloš Matković. Neumerenost u hrani i piću tokom praznika često ume da pokvari raspoloženje, jer neumereno ponašanje ne izaziva samo mamurluk i osjećaj nadutosti, već ponekad više posla imaju i lekari. A zbog praznične ishrane, koja je pomešana sa vremenskim oscilacijama i prolećnim temperaturama, kada im vreme nije, više posla imaju i neurolozi i kardiolozi.